A u narednom periodu Venera i Mars će se zajedno kretati kroz znak Vodolije. Šta to tačno znači i kako će to sve uticati na nas, ali šta horoskopski znaki očekuje ova nedelja, otkrićemo danas, naravno uz goste 150 minuta, poznatog astrologa Dušana Veličkovića. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, dobro se budete našao. Dobar dan svim prijateljima pored malih ekrana. Postoje stalni segment i sad već mogu da te pitam za nešto što si mi rekao prošle nedelje. Prošle nedelje si rekao da je 6. i 7. mart krucijalan datum kada je rat u Ukrajini u pitanju, odnosno odnos Ukrajine i Rusije. Danas je primirje. Još juče je predloženo primirje. Kada Mars uđe u Vodoliju, neće da ratuje. On dobija tu dozu humanosti. Međutim, za mir, kao i za rat, je potrebno dvoje. A mi vidimo da ona druga strana taktizira nešto, ne želi da napravi kompromis. Kada pogine jedan Ukrajinac i jedan Rus, nije jedan-jedan rezultat. Rezultat je 2-0 za NATO i za one koji pokreću taj rat. Prema tome, nažalost, neko ko drži konce sa ukrajinske strane, ne želi kompromis, ne želi da realno sagleda svoju situaciju, nego gura te civile kao živi štit pred Ruse. Tako da vidjet ćemo šta će biti. Međutim, ja sam ubeđen da će biti sve bolje i bolje. Ajmo da se vratimo na ovu domaću scenu, muzičku. Sve zanima šta je tajna. Ja sam siguran da ti znaš šta je tajna Zdrave kose Meghan Markle, tačnije, i pesma koja ćemo poslati na Euroviziju. Zanima me kako to izgleda kroz zvezde. Finale se dešavalo u subotu večer, tako? Subotu večer, da. Venera i Mars. Venera je lepota, Venera je pesma. To je sve bilo još uvek u znaku Jarca. U nedelju ujutru u 7:30 su te planete ušle u znak Vodolije, što znači da su mogli da pomere to za nedelju dana kasnije, bilo bi mnogo bolje i lepše. Bilo bi mnogo više lepote. Mislim, ta pesma možda je dobra za Evropu, za Euroviziju, ali 90% ljudi to nije razumelo. To je jedan potpuno novi muzički trend u koji je jedna genijalna pevačica. Moje dve najomiljenije pevačice su upravo Konstrakta i Ana Radonjić. To su dve pevačice grupe Zemlja gruva. To su dva anđela. I ta grupa Zemlja gruva iznedila takve muzičare genijalne. Njihova muzika, to je rapsodija. Misliš da će zvezda dozvoliti Torinu, odnosno Evropi, da prepozna kvalitet koji je naš stručni žiri, a jeste stručan, prepoznao ovde u Srbiji? Ne, ona je genijalna umetnica. Znači, ona je genijalna umetnica, Ana Đurić. I ona nosi neku poruku. Pitanje je, kada su takve stvari u pitanju, da li kolika je ciljna grupa ljudi koji to razume. Možda prođe u Evropi, međutim, ja nešto ne verujem mnogo, baš zato što je ona pobedila, kao Vaga, ona je pobedila u Beogradu, gradu u znaku Vage. Ona je ovde lansirana. Međutim, ta energija, ne verujem da je kompatibilna sa Italijom, koja je u horoskopu blizanac. A Torino i ovo gore, taj sever je više vuče, znači severno više vuče na bika i šta ti ja znam. Tako da ne verujem da ona ima nešto mnogo velike šanse tamo. Ja sam ubeđen da bi nas najbolje u Torinu predstavljala grupa Gift. Znači, oni su idealni za Evropu, ako se sećate koje je to. Naravno. Oni su genijalni. Čak dobro zvuče, a evropski izgledaju. Ali zvezde su bile naklonjene Konstrakti u Beogradu. Dobro, žiri je bio naklonjen Konstrakti zato što je stvarno nemoguće da se njoj stavi zamerka na neki njen umetnički potencijal. Ona je genijalna umetnica. Tako da vidjet ćemo koliko Evropa ima uho za tu genijalnost i za tu umetnost, jer mi vidimo da je na sceni u Evropi i svetu ta dekadencija lepote. Generalno, i u muzici, i u slikarstvu i svugde. Izvini što te prekidam, ali svi znamo da to ima i malo i političke aktivnosti na toj vrsti festivala, odnosno na Euroviziji vrlo konkretno, pa ćemo vidjeti za početak koliko će neke zemlje dobiti glasova ovako, čisto iz političkih razloga, da ne pričamo sada o tome. Ajmo da pričamo ono što ljude zanima ovde u Srbiji, a to je nedelja pred nama kada su horoskopski znaci u pitanju. Molim te da nam obraduj nas. Odlično. Pa za koji dan ovnovima počinje nova godina? Počinju dešavanja koje će obeležiti ovu godinu. Njihov vladar je malo spušten dole iz Jarca u Vodoliju, ali biće mu mnogo lepše. U Jarcu je bio opterećen slavom i čašću, jegom. Sada
jednostavno će se osjećati mnogo bolje, mnogo lepše i oni mogu da se zaljube u neku dugogodišnju ili prijateljicu. Znači, moguće je, koji su slobodni naravno, moguće je da se desi tako nešto. Bikovima je jako dobar mjesec za novac. Bikovima je ova kompletna stelium planeta ili ta neka žurka planeta u kući biznisa, posla, karijere. Tako da njima nešto mora dobro da se desi na tom polju i na finansijskom i na polju karijere. Blizanci će blistati. On još uvijek je Merkur u Vodoliji, znači oni imaju obilje ideja, vrca im. Njihova kreativnost se graniči sa vidovitošću. I oni će sad nešto genijalno uraditi, a u aprilu kreće biznis za njih. Dolazimo do raka kojima je ovaj februar jako, jako dobar za posao. Februar, mart, ja nisam još prezupčio. Mart im je fantastičan za posao, ali tako da rade vredno. I samo za što se potrude ubirat će rezultate tog rada. Mogli bi nešto da prodaju kad su nekretnine u pitanju, nešto krupnije ili da kupe ili da čak nešto okončaju neki problem koji imaju malo duže vremena, da bi iskoristili ovu godinu za ono najbolje što ih čeka. Lavovi ne mogu da dočekaju da izađe sunce da bi putovali, da bi se selili, preuzređivali kuću, imaju milion planova, hoće malo više lepote oko sebe. Od kuće, posla, pa šire da malo putuju. Fantastičan mi je period za sve to. S tim što mogu da se zaljube, ali i da budu malo ljubomorni. Tako da ovima savjetujem da drže ljubomoru pod kontrolom. Dolazimo do Vaga kojima je fantastičan mjesec za posao, za početak privatnog biznisa, ali možda čak za neke device ulazak u bračne vode, jer njihovo polje braka je prejako. Tu je Jupiter koji vlada zakonom, tu je Sunce koje im pomaže da neku ljubav okončaju pred matičarem. Ili da registruju neku privatnu firmu i da počnu nešto da rade za sebe, privatno. Što je opet kao da si kod matičara. Pa opet ješ u APR. Pa to ti kažem. Dolazimo do Vage kojima, s obzirom na njihovu Veneru koja je šla u petu kuću. Pazite, Vage, ovo im je fantastičan period. Međutim, upravo zbog neke njihove neodlučnosti, one se stalno nešto vagaju, mogu da propuste neku priliku pa da malo tuguju i pate. Mislim, treba da budu malo brže i da idu na prvu loptu, da ne taktiziraju previše. Malo impulsivnosti. Ne, moraju malo, da budu samo malo odlučnije i da se boje, one se stalno boje kako će drugi reagovati, šta drugi misle o njima. To je najveća boljka Vaga. Tako da zaboravite taj vaš strah i bit će vam fantastično, fenomenalno. Škorpionima je fantastičan mart mjesec za pare, i to za veće pare. Ako nemate neke objektivne izvore velikih prihoda, imate bingo, loto, Lutriju Srbije, probajte. Ako neko dobije sedmicu, to će biti Škorpija, to je 100%. Strelčevi svode račune, prave bilans, idu kod knjigovođe, nose papire, završni račun, šalim se, da bi se od aprila mjeseca aktivirali i njima u aprilu mjesecu kreću bitna dešavanja, ali će, nebo im pomaže, da sad u martu mjesecu strelčevi reše neke probleme koji su im bili onako kamen za vratom već jedno duže vreme i u tome će uspeti sigurno. I dolazimo do Jarca. Njima je akcija, kreće neki novi poslovni ciklus, neka nova godina i ja sam ubeđen da će im ova godina biti mnogo, mnogo dobra, ali sada postavljaju kamen temeljac za cijelu godinu. I Jarčevi treba da budu odlučni, istrajni i da veruju u sebe i od onoga što urade u martu, cijele godine će da planduju, što bi rekli. Radit će se mnogo manje napora. Treba da prihvate posao koji im se nudi. Njih to samo i zanima. Njih karijera, posao i direktorska pozicija. To su Jarčevi. Oni su rođeni da vladaju. Vodolijama je ovaj mjesec zanimljiv. Pazite, tu je mali milion planeta u Vodoliji. Tako da Vodolije imaju strah kako će uspjeti to sve da iznivelišu i da iskoriste sve te energije. Mars im ne da stisnu kočnicu, samo gas. Tako da, bukvalno kao onaj vožnja boba. Uđu u bob, zajure se i onda kako im bude do kraja. Morat će da nauče, kaže, malo da upravljaju sobom.
da na neki drugačiji način utiču na događaje i dolazimo do riba kojima je mart mesec njihov fantastičan, dobar, kreativan, bit će srećni, u njihovom znaku je Jupiter koji vlada njima, koji im daje mnogo sreće, sunce koji im daje energiju i želju da zablistaju. Tamo da je sunce, tamo ljudi hoće da blistaju, a oni će sigurno zablistiti. I ribama koji ovih dana slave rođendan, računajući tu i moju ženu koja je sutra rođendan, čestitam rođendan. Pa ja sam praktičan čovjek, ja sam ženio sa ženom koja je rođena 8. marta, da u jednom trošku to sve obavim. Razumeš? Sjajno. Dule, hvala ti mnogo na gostovanju. Vidjet ćemo se sljedećeg ponedjeljka, da vidimo šta nas očekuje onda u sljedećoj nedjelji, da vidimo koliko se od ovoga što si ispričao ispunilo. Ja ću te podsjetiti na ono što si rekao danas. Hvala ti još jedan put na vremenu koji si izdvojio za gledati 150 minuta.